dosta u aparatima. Šta sam htio da kažem? Ok, da, 69. tad sam se naravno rodio, ali odrastao sam na selu. To je interesantno, do svoje 7. godine bio sam na selu i bio sam odbijen za prvi razred za školu. Pošto sam odrastao na selu, nisam se baš mnogo uputio ko je Tito i tako neke te stvari. Okay. Pa su me odbili, onda je moja mama se lepo izvikala nekog doktora tamo i onda su me primili u prvi razred. Tako da, bilo je sam početak na školu. Preko veze. Da, bio je težak. Tako da, inače, osnovnu sam naravno završio u Lajkovcu. Onako baš lepo vreme, kuća mi je bila blizu igrališta, škola odmah kraj igrališta, tako da je bilo baš onako lepo, tih 8 godina bilo baš lepo. Prve 2 srednje isto završavam u Lajkovcu, onda druge 2 srednje prelazim u Beograd ovde u Nikolu Teslu, gde je bilo malo onako povuci potegnu, moram da priznam, ali sam se izborio. Onda upisujem fakultet u Novom Sadu i ovo je važno, napuštam fakultet kad mi je ostalo jedno 5-6 ispita do kraja, osnivam firmu i posle jedno skoro 10-ak godina uspijem da ga završim, zahvaljujući upornosti jednog administrativnog radnika na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu, ona se zove Kospava, i ne samo da je mene naterala da završim fakultet, nego je naterala nas 100, čini se. To je isto interesantna priča, ali nekom drugom prilikom. Uglavnom, kad sam završio fakultet, ostala je firma. Tako da, eto, interesantna stvar. U tim nekim mlađim danima jesi imao uopšte predstavu da te preduzetništvo kao takvo zanima? Jesi li se bavio, ne znam, preprodajom nekih stvari ili uopšte to nekako dolazi vremenom kad počinješ da se interesuješ uopšte za... Pa, evo ovako, ako mislite da li sam dobio batine kad sam zapalio tepih, jesam. I sad vidim, recimo, jako sam često rastavljao stvari, sastavljao i interesovalo me elektronika, te zujalice i sve te stvari. Ali to sad vidim sa ove distance. Tad mi je to bilo onako, interesantno, samo mi je bilo interesantno, ništa mi nije bilo baš sad da se ja bavim time. Inače, realno, kad pogledam koliko sam stvari pokvario u životu, nije ni čudo što me Bog kaznio da sad pravim stvari. Tako da ima logike ima neke onako pravde. Reci mi, pored tog nekog dečačkog interesovanja za elektroniku, kako dolazi do toga da ti počinješ elektronikom da se baviš na taj način da od toga postaje polako neki, ajde da kažemo, posao? To se desilo na fakultetu. Evo ovako, znači, inflacija, znate kolika je bila, onako baš teško vreme i sjećam se da sam promenio poslednjih 10 maraka. Idem sa futoške pijace, onako je kupio sam neka jaja, nešto sam kupio, nemam pojma. Uglavnom, glad je zakucala na vrata, bukvalno. I to sam ja nekako u tom putu od futoške do stana se dogovorio sa sobom da ovako više ne ide. Onda sam pitao sebe, ok, šta ti znaš da radiš? Odgovor je bio poražavajući, ne znam ništa. Ne znam, ama baš ništa. I to se događa u 25. godini, recimo. Tako da ne mora da znači da preduzetnik mora da krene u 17. Znači, može, znači, i u nekoj drugoj godini. Ma na kraju kraja može čovjek krene i u 50. I u 60. To ima primjera, jasno. Ništa to nije, nego kažem, onda sam zaključio da ja imam fizičku snagu, znači mogu da kopam kanale, mogu da radim nešto tako, mogu da radim na građevini. Ali to me neko malo umirilo, tipa ok, nije tako loše. I onda sam počeo da razmišljam, a šta bi mogao da radim iz ove oblasti. I tad su se počeli pojavljivati mikrokontroleri. Znači tad je bila recimo 50 kec je postojala, Motorola je postojala i tako dalje. I onda sam ja odlučio, ajde da ja to naučim i da to bude moj zanat. Znači, i dalje nisam ja sad imao neku predstavu o firmi. Iako sad opet sa ove distance kad pogledam, nemoguće da nisam imao jer sam sistematično stvari radio. I onda sam u srednje inflacije pozajmio 1000 švajcarskih franaka, kad je plata bila 5 maraka.
I kad pogleda čovjek, to je onako baš sulud potez. Da. Znači, to je s moje strane sulud potez, a tek onaj koji mi je dao pare, tek on je normalno. To je bio moj cimer Petljanski. I eto, znači onda smo kupili prve komponente od firme Birkeland iz Nemačke, onda smo to sastavljali i realno to je proradilo, a ni danas danju mi nije jasno kako je to proradilo. Bio je jedan profesor u srednjoj školi, neki Bunčić, koji nam je održao, baš i meni i Cimeru, neko to predavanje prvo, inicijalno, 2-3 sata, kako to sve radi. Onako, i kad si na fakultetu, ti nemaš taj osjećaj u prstima, to nemaš tako, nije tu bilo iskreno ni puno ni računara, a kamoli sad mikrokontrolera. To je doba BBS-a, znači to je doba nema interneta, to je, znači ako nemate papirni katalog, nema ništa. Da, to mi je posebno bitno da naglasimo, znači to su 90-te, pored sve te inflacije, pošto će nas možda neki mlađi gledati da razumeju da u tom trenutku inflaciju verovatno ne možemo nikako da im dočaramo, a mislim da će još teže biti da im dočaramo svet bez interneta i da ti u tom trenutku nemaš mogućnost da sedneš za svoj laptop i šta god te na ovom svetu zanima, ukucaš i dobiješ istog trenutka odgovor. Kako si ti uopšte u tom trenutku dolazio do tih nekih informacija, uopšte kako bi to sve moglo da se sastavi, sklopi i da funkcioniše? Pa, upravo imaš neki katalog, to su ranije bili papirni katalozi, ovako jako debele knjige, teške, gdje je naravno opisan taj mikrokontroler, njihov instruction set i sve te stvari. Ti sad to čitaš i korak po korak, ali sreća je da se pojavio BBS. Ne znam, mladi ljudi ne znaju šta je BBS. To je ono kad se ti nakačeš na računar, pa ono kreće da pišti, zoveš neki broj u ne znam gde, ono kreće da pišti, onaj modem, onako i tako dalje. I onda se vi konektujete i vidite direktorijum samo, znači nema slika, nema ničega. Ti uđeš u taj direktorijum recimo i skineš mali programčić koji recimo bootloader za taj mikrokontroler. Wow. A onda skineš mali programčić koji je neka vrsta, znači, rudimentarnog kompajlera, gde ti u assembleru, naravno, do C-a kad smo stigli, to je trajalo. I to je kao, znači, to je najbliže predstavi koju mi sad imamo o hakerima. To je izgledalo tako, kao da si haker. Ti ne da nisi haker, nego ti samo pokušavaš da sitnicu nađeš u moru nečega. Znači, i to su bilo tako kao mala ostrva. Sjećam se, recimo, naš provider je u stvari bio automehaničar, čovek, koji imao, tipa, kome je to bio hobi, i koji ima 10 mašina, 10 tih PC-eva u prostoriji u kojoj se kuva pasulj isto, znači za njegove radnike. Znači, to je recimo, to je sam početak. Kad je došao EUNET u našu državu, to je wow. Znači, to je bilo wow. Znači, ali ja pričam mnogo pre EUNET. Jasno. Znači, na šta je to ličilo. I onda se tu njemu plaćalo po nekom tom, po satu, ili ne znam više ni po čemu smo mu plaćali, iskreno da vam kažem. Samo sećam se da je bio automehaničar. Čovek koji je, recimo, nama otvorio put u internet. Eto, ima svačega. Uglavnom, znači, kad smo, znači, uspeli smo da downloadujemo taj neki mali programčić i na onom breadboard, na protoboardu smo žicama, to jest ja sam to žicama povezao i moj alat jedini je bila grickalica. Zato što sam koristio one žice od hard diskova, one 40-pinske, one flat konektore, onda sam cepkao, pa onda grickalicom skinem izolaciju s ove strane, skinem s ove, onda malo lemelicom kalajšem te vrhove, onda odsečem opet grickalicom da mi bude lakše da spojim te dve stvari. E sad, ako zamislite da ima recimo 64 pina ima mikrokontroler, 28 pina ima RAM i 28 pina ima EEPROM. Sad samo zamislite svu tu interkonekciju i da vi to povežete bez jedne jedine greške. I da to proradi. Znači, to, ako sam ikad bio blizu Bogu, to je bio taj moment. Uglavnom proradi. I krene, blinka, jedna dioda, blinka druga, to radi i tako dalje. To je bilo onako, wow. Onda smo mi to pokazivali drugima. Onda su kolege rekle, ili prijatelji, joj, ja bi takav, možeš meni, može, pa onda smo napravili
Sjećam se, treba mi cijelu noć da napravim to, znači od 8 uveče do 8 ujutru mi treba da napravim jedan. A sve to radim klečeći na ovom malom stočiću u dnevnoj sobi. Znači, i onda sad kad pogleda čovjek, a luster je bio, tipa neki luster imao jednu sjeličicu, znači ja i dalje ne znam kako sad imam vid. Znači, i to sve radiš, znači, detaljno, temeljno i naravno to proradi, ako ne daj Bože ne proradi, onda imaš veliku muku. Da. One žičice, očas posla bude kratak spoj. Znači, to je onako bilo strašno pipo. I na kraju pods kad ga napraviš, ovako ga držiš. Da se slučao neka žičica nešto ne poremeti. Naravno, kasnije to napraviš jednom drugom, pa kad sam vidio da to ljude zanima, onda sam napravio kao katalog. Sad sa ove tačke, sad sa ove tačke to sve izgleda, tad mi to izgledalo da bi ja samo objasnio nekom nešto. Imao sam jako tu edukativnu crtu, to me uvek sam volao da edukujem nekoga za nešto što ja znam. A što to radim, ne znam. Znači to... Nešto iskonsko, onako... Tako se rodiš. Da. I to je to. Recimo, izvini samo što te prekidam, te prve koje ste pravili, jeste ih prodavali